Bla, bla, bla. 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 Znaš li časopis Monster High? Da, baš je dobar, pročitala sam ga. Nego, znaš onaj YouTube kanal Vinka Šminka, baš je dobar. Pogledaj njegove videe i lajkuj ih. Da, hoću, pogledat ću i lajkovat ću. I napiši lepe komentare, nemoj one ružne kao neki ljudi. Okej. Bla, bla, bla. Da li je to ono koje ja mislim da jeste? O, da, jeste. Idemo, brzo, brzo, brzo. Jupi, napokon se vratila. Da li se vi pitate ko je to? To je naša drugarica koja odavno nije bila ovde. Sad ćemo da vam je predstavimo. Odoh sad da se pozdravim sa njom. Hajde, dođi. Laguna Blue. Da, to sam ja. Opereta. Laguna Blue. Frankenstein. Monster High. Odakle ti ovde? Pa navratila sam. Znate već, ovde smo se doselili napokon. Baš mi je drago zbog toga, puno ćemo da se družimo. Da, jedva čekam. Mnogo si nam nedostajala. Pa i vi ste meni, vi ste moje najbolje drugarice. A kako si nagovorila mamu i tatu da se doselite opet na ovaj gornji svet, a ne u moru? Pa to je duga priča. Ako je duga, ne moraš da nam pričaš. Kako god. Samo nam je drago što si se vratila napokon. I meni isto. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte i komentarišite ga. I naravno, subscribeujte se na naš kanal. Ćao! Ćao!